Kad sam počeo svoju šahovsku karijeru, nisam bio ni šahista zvanično, jer u to vreme šah nije bio profesija, nije bio priznat, bio sam novinar. I u to vreme sam ja bio spoljnopolitički komentator u NIN-u. I pisao sam svake nedelje celu treću stranu, NIN je tada imao veliki format, pisao sam celu treću stranu spoljnopolitički komentar. Šta više, moji su komentari bili dobri, sad htio da dokažem da šahisti mogu da radi i druge poslove. Međutim, prava moja ljubav je muzika. Ja nisam pravi muzičar. Ja ne umem da ocenim, recimo, tačno koji je ton kad ga čujem. Da li je to C ili D. Ne znam ni tačno dužinu, ni da li ima pauze tu tolike. Mogu da ocenim otprilike. I nađem nastavnika, a on ima slabost prema kompjuterima jer je mlađi. Na čas. Zna sve o kompjuterima i obuči me muzičkim programima na kompjuteru. I to je za mene bio spas. Ja bez kompjutera ne mogu ništa da uradim. Evo, sad je u redu. I ovdje dole isto. Gligo. I ovdje dole. Ne može C, mora u H. Mora u H da bi bio treći glas saobražen prvom glasu. Ovdje, a zašto je ovo H ovdje? Zašto je C? Kursor dole. Dobro, sve u redu. Četvrti takt. Da, ovaj. Organa ova, da. Pretvorite ovu osminu i četvrtinu u četvrtinu s tačkom. Lepše da se vidi. Uvijek sam želao da budem muzičar, ali o tome, o muzici nisam imao nikakvog pojma, sve moje ljubavi i nekog talenta. Ja sam počeo da volim muziku otkako znam za sebe, otkako sam progovorio praktično, a nisam se njom bavio. Mi smo bili jako siromašni i roditelji nisu imali novaca da mi kupe instrument, pa su bili našli neku malu gitaru za dete. A kako nije bilo novca za profesora, ja sam počeo sam da sviram, pa sam toliko škripao, škripalo je toliko mnogo da sam se odmah odustao od sebe kao izvođača. Recimo, sad to je već bogatije. Evo sad vam pusti kako to ide, kako svira. I tako dalje. Tako je pošla moja prva kompozicija.